Gospodine Kuzmanoviću, najprej čestitam iskreno, bilo je težak meč, rovarska borba, šahovska partija, bih rekao, prvi 10 minuta, nekako smo se svi bili učutali i onda je sve eksplodiralo ovim golom, a kasnije jedan pravi derbi u kojem su jedni i drugi tragali za svojim šansama, borili se i videli smo jednu tešku utakmicu. Pa jeste, mi smo zadovoljni da smo u jednoj teškoj utakmici protiv jednog ozbiljnog protivnika koji je spremao svoju ekipu za viši rang i za najveći plasman. Tako da su i pokazali danas i sa jednim iskusnim stručnjakom da je ekipa koja nije za podcenjivanje, koja će osvajati bodove. Mi smo zadovoljni da smo postigli gol onako kako smo ga i planirali. Normalno da imali smo još par situacija, moram to da kažem, da znači mogli smo da... Stojković. Pa da, imao je Stojković, imali smo par još nekih situacija koje su mogle biti izgledne. Na kraju sveli smo Sinđelić faktički ni na jedan šut na gol, tako da plan je ispunjen. Normalno, možda je izostala neka lepešavija igra, ali takvi su derbi, takve su utakmice protiv dva, gde je možda najvažnija su tri boda. Duše, mi smo imali problem sa ranom povredom Cvetkovića koje je uticalo na našu igru, ali na kraju završili smo onako kako smo i planirali.